Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas vam snimam make-up tutorial make-up looka koji ste vi odabrali. Napravila sam na Instagramu malu igricu gdje sam tražila od svi koji su raspoloženi da mi pošalju neke make-up lookove koje bi želeli da probam da rekreiram. Onda su svi ostali glasali za te make-up lookove i pobedio je make-up look. Sad ću vam baciti sliku preko ovako cijelog ekrana, verovatno. Tada! To je make-up look koji je pobedio. Međutim, to je bilo pre nekih možda nedelju i po dana, otprilike kad sam ja to postavila, već sam izgubila pojma o vremenu, ne zamerite. Uglavnom, problem je bio u tome što sam ja shvatila da nemam čime da napravim taj make-up look, iz razloga što konstantno kupujem senke koje su nešto na brownkasto ili na rozikasto. Eventualno po koji ljubičasti ton i to je to. Bila sam negde ubeđena da u jednoj od paletica imam zelene senke, međutim kad sam stavila da snimam make-up look i pogledala svoje palete, šlok. Shvatila da nemam ni jednu zelenu senku, ni u jednoj paleti. Imam nešto što je tipa, nije ni zeleno, ni plavkasto, nešto između, ali zelene kao zelene da bih mogla da napravim make-up look, uopšte nisam imala. Ja sam bila u fazonu, bože kako ću sad da napravim taj look, blam, haos, kako sad to sve da odradim. I preko moguće da neko, možda Aleksandar ima dostavu i ispostavilo se da ima, hvala Bogu na tome. Tako da sam pretražila sajt, videla sve Make-up Revolution ove senkice i odlučila se za dve paletice. Sad ću vam pokazati i te paletice. Prva je ovako, ova paletica. Sad ne znam koliko možete da vidite, ne znam kako da vam približim. U principu sve su senke šimeraste. I druga paletica ima pa tipa dve šimeraste senke, sve ostalo su mat. Pošto sam, bar koliko ja vidim, učinilo mi se da taj make-up look u ovom pregibu kapka su mat senke, a ostalo su šimeraste, pa rekao da imam onda sve zeleno, tako da baš sam srećna što sam malo izašla iz zone komfora, sad kad imam malo zelene senkice. U principu je volim kako mi stoji zelena boja, ali generalno retko kad kupujem stvari, baš sam skoro kupila neku kao traderkicu zelenu, tako da sad mi kao taj make-up look skroz ide uz ceo taj outfit, tako da bit će verovatno i dobrih slika, nadam se. U svakom slučaju, baš sam happy što sam malo izašla iz zone komfora, što sad mogu malo da se igram, da ne dužim dalje, pošto kod mene intro uvek traje pola sata, da ne dužim dalje, prelazimo na video. Pa ovako, ja sam već uradila ten, to jest puder, sam stavila i sredila sam obrve. Nadam se da to uopšte možete da vidite. Uglavnom, gledat ću malo ovako sa strane dole, pošto mi je to ogledalo i nadam se da vam sad nisam stavila ogledalo, da možete vi da ga vidite, iskreno se nadam da nisam. U svakom slučaju, kao što rekoh, ogledalo mi je ovdje, tako da ću s vremena na vreme bacati pogled ka ogledalu. Uglavnom, rekla sam da sam sredila puder i sad bih ja već počela da radim senke, pošto tako uglavnom radim da posle mogu korektorom da očistim ako nešto bude. Ako bude bilo, sad sam mi stalno strane reči u glavi, zato što konstantno gledam make-up tutoriale na engleskom i sad mi je u glavi, ako bude bilo ako budu senke padale dole, fallouta, ukoliko bude bilo fallouta, onda ćemo to da sredimo sa korektorom, nego da krećemo na senke, moram samo da uzmem telefon. Iskreno da bude malo, imam tremicu sad što ovo treba da uradim, jer je to skroz onako izvan moje zone komfora, jer senke idu bukvalno ovako nešto, videli ste već sliku, skroz drugačije od onoga kako se ja šminkam. Tako da baš sam srećna i onako uzbuđena i baš sam onako, da li će mi uspeti ili neće. Nadam se da hoće. Ne deluje mi pretrano teško, ali vidjet ćemo. Uzimam ovako jednu četkicu. To je verovatno Blushova neka četkica, ali koji je broj nemam pojma, zato što mi se već imam je 100.000 godina i već se sve izbrisalo. Uglavnom, uzimamo senku ovako, samo da vidimo, ovu ćemo senku ovako da uzmemo. I stavljamo u pregib. Samo da vidimo kakve su senke i da li to uopšte valja. Ovo je kao malo svetlija senka, pa ćemo nju tek onako da stavimo. Meni se iz nekog razloga čini da baš i nije nešto preterano pigmentovana. Ali nadograđivat ćemo.
stavljam ovako, negdje do ovdje otprilike, pošto koliko sam shvatila, zlatna senka će ići sve ovo ostalo, ovaj deo ovdje. Tako da otprilike ne spuštam skroz do ugla kako bih ja to inače radila, nego tu negdje završavam. Ako mogu da kažem kod korena nosa, ako nisam sad pretjerano šuknula nešto. I sad to blend. Uvijek imam trip da kad me gledaju neki make-up artisti, kao trip da me gledaju, kad bi me gledali neki make-up artisti da budu u fazonu, ja ne, to je pogrešan korak. Takav trip imam. Ali, bože moj, ja nisam make-up artist. Tako da možemo sebi da dozvolimo i po neki pogrešan korak. Mislim da u životu nisam ovoliko blendala senke. Sad uzimam jednu ovakvu četkicu. Ovo je iz neke Farmacy paletice ili kako već da kažem. Ne znam ni od čega. I uzimam senku najtamniju zelenu u ovoj paleti. I krećem onako da pravim taj kao oštri look. Malo da podebljam. Neću ići pretjerano onako daleko, pošto kad budem blendala, stapala sa ovom senkom, to će se vjerovatno još dodatno izdužiti, tako da nećemo baš... Ovdje sam već zaznala što sam previše duboko ušla. To će biti popravki, ali u principu trebalo bi da je to. Ova je već senka mnogo bolje pigmentovana, mnogo. Što su mi oči različite, ovdje mi je kapak spušten, ovdje mi je skroz drugačiji oblik oka i drugačiji kapak, tako da su uvijek muke da mi oči izgledaju isto. Uzimamo četkicu s kojom smo blendali svetliju senku i ponovo onako pravimo taj prelaz da bude malo manje pečatljiv. Sad, ovim dijelom ovdje sam zadovoljna, ali ovim dijelom ovdje nešto nisam. Sad još, sad izblendamo ovu stranu koja je problematična. Četkicom od Real Techniquesa koja se zove Base Shadow Brush. Uzimamo i stavljamo, srbime nos. Ljutit ću se, to ne valja. Sve kad bi se ne dopadne kako je ispalo. I stavljamo u ugao. Nice. I malo ću da popnem i gore, pošto vidim da su i oni to nešto, kako mi se čini, malo šimerom dodali ovdje. Tako malo. I ja ću to malo onako ovdje još dovući tu tamniju. Ovo je sad igramo se, ne mora da bude baš isto kao na slici. Onda da ste svi samo čekali moment kad ću reći, pa ne mora da bude baš isto kao na slici. Ali baš me brige, što bi rekao Čvarkov. Malo ćemo popeti kao, eto. Malo ovako tek gore.
I dodat ćemo mi to, još ćemo malo ovdje ovaj deo da nagarimo. Za svaki slučaj. Jako sam čorava. Izvinite ako ne budem bila konstantno u kadru, zato što stvarno ne vidim dobro. Izvinjavam se. Zato što stvarno ne vidim dobro i onda još mi je ovo ogledalo kao... Moram da se približim pošto sam čorava. Nadamo se da mi vidite šta ja radim. Koju ćemo da očistimo. Imam jedan mali trik kako čistim četkice. Ima da se kupi, ja se izvinjavam što lupam, ima da se kupi ovako, ko se bavi noktima zna, to koriste za skidanje, valjda, ono kao za stave, ali prskaju alkohol pa čiste nokte s time što ja znam da ne koriste tufere. Ja to koristim za čišćenje senki. Uzmem ovako ovaj Ebelinov čistač i naprskam malo. Onda uzmem ovako četkicu i čistim. Kad smo to odradili, uzimamo svetliju senku. A to će biti ovako, ova senkica ovdje. I stavljamo u ostatak oka. I već sam shvatila da sam zeznula, ostvarila da nisam ostavila mjesta za zlatnu senku. Jeee! Nema se. Ispravit ćemo nekako. Konstantno dobijem primjedbe da treba da budem duhovitija u svojim videima. Pa te nemaš ti da se koncentrišeš na ovo, na i da još lupetam gluposti. Pa mnogo je. Polako ljudi, tek sam počela da snimam. Ja sve. Evo ga, unakazali smo ovaj deo gde treba da ide zlatna senka, opet sam zaboravila. Ja kažem kad pričam da ne mogu. Ja ne mogu bako raditi. Sad, trik. Da to sve očistimo. Pa ću onda kad budem to tako, taj deo tu malo počistila, onda ćemo da stavljamo zlatnu senkicu. Za to koristimo Balea Micellen Augen Makeup Entferner Pads. Tufere koji su otopljeni sa micelarnom vodom, da prevedemo na srpski. Kidem nemački. Sad treba izvući samo jednu. Dobro. Ovako napravimo mali čistač. I onda magija. I ubadate se ovako. Gledaj ovo. Kod nje nije tako oštro, malo izblendan, izgledat ćemo i mi, ali bitno je da nije posvuda. I sad opet uzimamo ovo i malo razblendamo to dobro. To smo sad malo popravili da ne bude tako oštro. Mislim, bar mislim da se vidi da sam popravila. Što vi mislite? Što vi kažete? Dobro. I sad ćemo da uzmemo ovako neku četkicu. Ovo je, ako se ne varam, iz Avona, jeste. Ili ti Avona. Ne znam koja je to četkica. Nemaju i 300.000. Ako vas baš zanima, naćete ih u Avonu. Uzimamo zlatnu šimerastu senkicu i stavljamo u uglić.
Lepo se vidi. Lepo, jel da? Vidite. Sad nanosim na nos, pošto nemam... Kao vidite, nanosim na nos. Wow. Što bi rekla strani youtuberke, BAM! Popela sam previše, nema veze. Cool je i tako. To se tako nosi. Pa tako. Sad sam kao Miljana. To se tako nosi. Pa tako. Nice. To bi bilo to. Ja bih rekla. Možda sam mogla malo sa fiksatorom za našpricam, da bude malo jače samo tu u uglu. Pa da se posle kao, vidi, znate on kao, jače pa slabije. Ovdje ćemo malo da probamo da pojačamo. I ovdje. To bi bilo to. Nanosimo korektor, sve ostalo i to bi bilo to onda. Sad ću ja to na brzinu, sad kad sam ovako... sad, šta sam još zaboravila da uradim? Uradila sam ostatak lica. Što sam zaboravila da uradim je da dodam zlatnu senku, što sam skontala da su uradili ovako ovdje gore. Tu ćemo posle dodati još malo i highlightera zlatnog. Ali ova senka mi se jako sviđa, ta buja. Ćemo malo dodati tu. Sad stavljamo highlighter. Da, prije toga stavljamo crni kreon. Imam neki golden rose kreon prije 300 godina, ali još uvijek je u životu. I uzmem ovako sunđerčić da mi ne bi ostali prsti, pošto ne cetujem to područje. Kad smo to uradili, također dodajemo malo, da očistim samo, dodajemo malo senkice zelene ovdje, to tik uz taj donji kapak. I uzet ćemo ovako jednu svetliju, malo zelenkastu senkicu. I samo ćemo malo ovdje, čisto da ne bude prazno. To je to, stavljamo highlighter. Ovako, ovom četkicom. Ovo je isto Real Techniques setting brush, ali ja koristim za highlighter. Mnogo mi se bolje pokazala nego recimo ova iz Avona 107. Jeste ovako jako lijepa slatka, ali nekako mi ne nanese tako lijepo highlighter kao ova. Uzet ću ovaj Farmasijev Terracotta Powder. I proizvod. Nadam se da možete da vidite. Malo na nosić, malo na usne. Da bi izgledala malo punije. Ovdje u korenu nosa također volim zato što imam tu kost izraženo, pa onda tamo kad mi ovo ovdje sine, ta se kost manje vidi. Tako. I malo ćemo još dodati, kao što smo rekli, da ne kažem obećali, na tu kao koščicu, da tako je nazovemo. Brow bone. Kako se to kaže na srpskom? Ne znam. Dobro. Zadovoljnica. I sad stavljamo neki u krim.
Vidimo sliku. Da baš onako neku krem lepu bojicu ima na ustima, stavit ćemo ovu. I onda ćemo samo malo staviti, vidjet ćete već, sjajića. Dobro. Uzimamo Golden Rose Diamond Breeze. Obrisala se sve ostalo. Shimmering Lip Topper. Ovo sam najnjela sam kao bilo prosuravanje, a ono kao svi garant pomićete kao daj nemoj da lupetaš akcija ti je grozan, fuj. I gledaj sad ovo. Bam! Imam sad da sredim kosicu i vraćam se prelijepo. Šta da vam kažem, gotovo je. Šta mislite? Jako mi se dopada, skroz je drugačije od onoga što bih ja inače pravila. Tako da mi se jako, baš mi se dopada. Nadam se da se i vama dopada. I skroz mi se dopala ovako ova igrica. I dočekam da organizujem ponovo ovako nešto. Eto, koliko se i vama dopalo, lajkujte, šerujte, subscribe-ujte se na moj kanal. Eto, ne znam šta bih drugo dodala, baš sam srećna što mi je uspeo make-up look. Meni se dopada kako je ovo sve ispalo. Sad nadam se da vi možete da vidite. Ja ću baciti slike, sigurno da se to malo bolje vidi. Tako da, eto ga, to bi bilo sve za danas. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao! Možda ovu ovako. Kidam samo. Upravo smišljam kako da to realizujem, da li da vam pokazujem ovako ili da slikam pa da kao pokazujem senku.